Da, da, da. Funkcionalnost, pokretljivost, sve. Kak, bol? Pa ima. Koliko, Ima, na pa... primjer, koliko, kad ste vi bili, pre 7 dana, ili tako? Pre 7 dana. Pre 7 dana. Jeste, ali... Sa štapom, ili tako? Jeste. Da. A bol je 80% manje. Znači 20%, super. Pa, znaš šta da ti kažem, da... Da sad izbacimo i tih 20%. Zadnji 3-4 noći, ono dok sam bio, tebe, spavam noću. Da, da, ovo je da. Bilo, znaš, sedeći položaj, pa... Šta ti Bog da, ako zaspiš, kloniš glavom, onda te boli vrat, što si tako spavao. A koliko dugo je to trajalo? Pa Boga mi, jedno 15 dana pred dolaska kod tebe. Aha, aha, aha. Ako ne i više, znaš šta, mene sve vreme na vreme u vožnji bolilo koleno, pa se me onda bolila kao ovde krsta. E onda je dostavim jastup, pa mi je malo lakše, pa ovo, pa ono, pošto po cijelo dan u kombiju. Da, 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 da. I onda, i nezgodan je položaj to, više. A jest? Ima tu sad bile u meni, mislim da ne očekujem ja sad da to krv me sad mene boli, ništa sad mogu na maracu na ovo. Ako budete radili vežbice, koje ću vam reći, to su 10-15 minuta ujutru da radite, kad ustanete, koje će vas razmrdati i kičmu aktivirati na pravilan način, vidjet ćete rezultate. Eto, koliko za već mesec dana da se vidi promena? Da li se operati bolje čučeva? Znači, samo sam se štapom mogu da se vuka. Da, da, da. Da, da, da. Šutim loptu. Odlično, da. E sad boli, vjerojatno da je to reakcija. To malo, malo da. Da se oporavi još malo samo to i... Znaš šta, i dugo ležanje, atrofirali se tu mišići, mora tu da boli htjelo, ne htjelo. A jest, jest. Samo od sebe to. Kako ne? Znači ja, ali mislim, razlika je kao na zemlji. Odlično. Odlično. E, možete skinite torbicu pa ćemo da... Stvarno ne mogu da... Ono... Da, da, da. E, boli, boli da kad stojim. Ne mogu da kažem da me ne boli, ali... Pa dobro, da, tih 20% za 7 dana... I to, bukvalno, da vam se iz dan u dan smanjuje. Ma smanjuje se. Pa to, pa to, pa da. I ono, mora svojim tokom da ide. Ima trenutak kad uđem u sednem, legnem, pa ne osjećam bolu uopće, zapravo ima ne boli. Da, da, da. Tako da zavisi tu malo od pože, da tu yes. Malo i da se razmrda i da yes. Pojde, ono. Yes. Svega sam ja to da se... Tako je sad. Ja sam zadovoljen i sa ovim. Da, da. Ozbiljno. Super, super. Ja, meni je... Hoću da idem u WC. I onda trpim do zadnjeg trenutka da bi ustao, jer znam da će to biti bol u pičku materije. Da, da, da. Sad? Pišem po žena. Sednem i onda, ne mogu da stojim. Da, da, da. Samo da bi završim nuždu, preznojim se. Da, da. Ono je bilo, ja sam mislio da je rak kostim. Uj, majke mi ti kažu. Hvala Bogu. Ajde, ovo sam ništa ne krcka, ne. Sve. Da, ono je... Pa nije, znaš ono, dobro, i 60 godina je sad, znači da krcka nije... Ne, i treba da krcne nešto. Pa dobro, ne, a kada ti ono je baš kripalo? Da, da, to je drugo. To je drugo kripa. Razlika, dobro. Dobro, dobro, ima tu i reume, ima svega, nije tu... Možete, pomak. Da, sad normalno idete u WC. Ma sad, normalno sve, evo ti kada, prvi pustim na stomak, nije ni moglo. Da, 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 prvi put ste došli, niste mogli... E, sad vidiš, kad daš ima ovako na stomak. Osjećam bol, evo, ovde i u butini sa prednje strane. Dobro. Dobro. E, da, sad ćemo to. E, to je jedini simptom koji osjećam. I dobro, kad stojim malo, noge sam i ranije volila kad stojim, to nije. Da, od umora malo. Da, i od umora, i od godina i od svega. I od rada i od... Da, pa da, da. To se malo nakupi, ali vežbice su... mnogo, mnogo dobra stvar. Ma, kako nisam. I najbitnije su za ostalog čoveka, jednostavno, tela, zdravlja, funkcija. Ma, normalno, znaš što ja ono, istovaram te gajbe, dobroduše sad zadnjih mjesec dana i ne radim, ali istovaram te gajbe, ali to više nisu vežbe, to ti je stilovanje organizma. Jest, jest. Kad ti danas 5 tona pretvoriš preko ruku, to više nije vežba. Ja mislim, ni da ovi profesionalni bilderi ne dižu 5 tona drevni. Toliko, da. E, baš tu, evo tu negde, majko me. Ajde, imam neku kilažu, pa kaže nosiš teret pa te boli. Da, da, da.
Ko bi rekao kao da? Pa da, ono kao liga, ovaj koč igra, može da igra futbol. Moj sin je trener, ali dobro, to ima 15 godina. Kaže da mi je tvoja linija igrao bi za Ajax. Pa jebi ga. Ko je stigao da ćete? 90. 90? Što si mlađi od moj sin dve godine. Odmrno, ste vi tu iz Borča? Nisam, ne, jesu pet ugrda. Ali tri nam je stavila stan u Kotežu ovde. I sad od 1. augusta bio sam eto dve godine neke. I tu vole nešto, kao da je bubri, kao bubrigi. Ali ne idem često u veće, ono da bi, znaš, sam se unio na tako nešto. I kažem ti, bio sam tu jedno dve godine, pa smo se vratili na Petlovo brdo, Keva bila sama, a nije htela ovamo da pređe u Kotež. E, sad sin ima dete već 3 godine, pa hoće još jedno i onda je onaj stan tamo veći da ostanu oni sami. A ja i Keva i žena ovde. Pa šta? Opet smo mi stariji, šta će, nama ne treba ni tolika komocija. Ma da, šta? Nek oni uživaju. Pa iskreno ti kažem, meni se sviđa ovde. Kod, pa da, pa da. Ne, ni kod. Cijelo nema obrana. Kod sin i ženi sedimo. I tako pričamo, rekao, jeba se ovo tišina, prosto smeta čoveku. Jer tamo ono Petlo Brdo, znaš, izgradilo se, ono znaš, kao favela ono u Brazilu. I na drugom i na glave, svi se čuju, čuje se ova, čuje se ona, idi u pičku, van. Ovo, vrate, smeta ti, rekao, daj neko da zagalame nije. A malikne. On, vi se proderite, ono. Ma nisam, ja taj čip, ja. Da je malo iz prebiske me tu, kaže, kaže, ti pokvarim, bre. Sad kad si namešten tamo? Pokvarim čovjeku cijelu postavio. Evo, bio mi čovjek, on je bio, ima lumbuš i algiju, i bio je na parte temana kod mene, i tamo mu se stabilizovao, i kaže, sad ću teman da odem u banju. I joj rekao, dobro. Dolazi on iz banje, kaže, Stefane, nije mi dobro. Kaže, kao da se vratilo. I joj rekao, ništa dođi, ja ga jedno namestim. On super, znaš. Ja vam rekao, dođeš jednom i drugi, ko nov, čao. Kaže, ne ide više u banje. Ne, ovo je super. Ja sam godinama idem u Vrnjačku banju. I ima tamo kao one vode za... za ovo, za ono. Da. Međutim, pomaže. I ono igra. Osjeti se... neki efekt. Recimo, staviš, napuniš džak sa vodom. I držiš noge do kolena, ono se tačno osjećao strujenje, neko posle celu noć kroz noge i ono na mali. Sada znam, ne mogu, ja svaki dan da idem u banju da vidim. Niti mogu da živim dole da vidim, od tako ono. Da, udah, izdah. Gledao sam snima ko je se izlačio vrat preko večera. Aha, ne. Kome? Pa... ja nekom? Da, da, pa... pokreti se na leđa? Na ovoj svojoj stranici tamo. Aha, aha, aha. Dobro. Jebo se otkinem u vrata. Otkinem. Kažem ja ženi, kaže Boga, jer i nju ona ima problema s ličom. A ne idem ja tamo. Ne idem ja. Pa rekli, ne imam dogovor s njim da me oslobodi tebe i do pičku mađa. Pa nemoj sada da me ženo... pa kuci joj pokazao. Jesi poravno ove noge što bude? Evo malo... malo i dalje fali, jel da? Ovoj desnoj. Pa čini mi se. Malo i fali. Da dodirujem petu ovdje. Da, da. Evo sad ćemo me... zbog tih mišića, zbog spazma, ono se vraća. Ali... sad? Dobro. Ajde, dobro. Слава Богу, что...
prija, ne? I pored bola prija. Da, pa da. A ja sam svim puće, ne? Da, ne. Možda nisu jedno vreme da... Funkcionalni odmah. Da, da, da. Kole. Zato ja radim sve, svaki zglob, da može cirkulacija da ide kružno kroz cijelo telo. I podijelio sam, izbacio sam jednom da se podijeli prijateljima. Evo, hvala. Podijelio sam, ima ih ovih vodača po kantrgu, po ovome, po ovome, sve to ušinuto. Pa da, znači i meni i njima. Kako ne radim? Pa kretama je dobra kad je nešto dobro. Normalno. Pa došto da nije dobro, ne udjeliš. Pa naravno. Realno, realno. Malo nazad. Samo malo. Eto je to. Udah izdah, skroz opustiš, duboko udah izdah na nos. Uf je, sad je krstimo poštanje. Da, da, da. Gospodje muž je okej, javi se gospodje. Da ne misli. Znači ovo je snima, da. Wow, se snima. E dobro ti je dobro. Tu je mi sjeća malo. Ništa se opio. To ne znaš, tamo što je igrao sve. Pa ništa. Ništa mi se opio. Sad na kuk kameni. Ovo savješ. Udah isto. Još jedan udah isto. Sada drugi stran. Mate, ovo je sad priča. Druga priča. Samo priđi ka meni ovdje noga. Ovako ustani. Ja bi se skakao srećen. Da ljudi kažu, ja mogu i kroz prozor. Evo, duše. Hvala. Pošto ti je na 15 sekundi. Sad ne osjećam bolu nikakav. Ništa, i tih 20%. Ne. Iškreno. Sad, samo na pete dole. Pete, čučnete pete dole, e, to, da ne dižete uopšte pete, e, to je čučan. I ništa ne bolim, da? Ne. Odlično. Sad spojite i sad bradu savijete i pipnite dole prste. I to? Ništa. Eto, odlično. Ja ću njim se mogu šta kao da. Svaka čast. Svaka čast. Da ne bude kao, da je namešta. Evo ruka. E, samo zglobove da vidim. Možda ne budemo na taj kamer. Rupa tu. To, ovako nazad jako. Još 7 sekund. Ovo ti prste tu.
to. Lakto je opušteno skroz. To. Još malo niže samo ruke. Šake. To. Udah, izdah. Skroz opusti. To. Ruke opušteno dole skroz. Pesnica. Bravo za rečeno. Ćao.